smo bili ovde, da možemo da kažemo šta je naš stav. Zamislite da nisam bio ovde, a bili i Osmani i Kurti, ili Kurti već, ne znam ni sam, da li je bila Osmani, ali mi je tako pisalo u materijalima, ili tako? Ili je bila Osmani u Minhenu? Jeste, kaže Tanja Miščević, jeste. Ja sam vidio u papirima, znate, kad sam pogledao, ja sam morao, meni je trebalo, 2 sata mi je trebalo pročitam list učesnika, ja to u svom životu nisam vidio. 40 strana sitno kucano učesnici, dok pročitate učesnike, nema u privatnom smeštaju sobe u Minhenu, nigde. Samo sam ja imao mesto u hotelu, niko više nije imao mesto u hotelu, to je ludnica kakva je gužva ovde bila. I svi su došli sa svih strana sveta, iz zapadnog dela, naravno, i plus Wang Yi, kao istaknuti kineski političar i partijski pre svega u ovom trenutku, ali čovjek koji se bavi spoljnim poslovima u ime KP Kine, a doskorašnji ministar spoljnih poslova Narodne republike Kine. Sve drugo, samo zapad, ali mnogo ljudi. U svakom slučaju, kad imate i Vljosu Osmani i Kurtija, onda valjda nije loše da bude i neko od nas ovde da može da kaže nešto drugačije. Tako da, ako ništa, zbog toga je bilo važno, mislim da smo imali dobre sastanke. Mislim da je dobro da smo mogli da kažemo, sam se spremao, dugo sam se spremao za posebno razgovor sa Šolcom i Makronom. Mogli ste i sami da vidite i moju pomalo nervozu u iščekivanju tog sastanka, ali mislim da smo se spremili dobro i izneli ono što su stavili Srbije. Znate, ljudi koji nemaju tu vrstu treme, tu vrstu nelagode, njima je sve jedno, meni nije sve jedno. Moje je bilo da zastupam zemlju na najbolji način. Mislim, nisam nezadovoljan, pomalo sam zadovoljan, a sad bih, kad sam video kako se sastanak završio, još bih neke sitnice ubacio, ali sad to da ostavim za sledeći put.